Lider Jedinstvene Srbije, šef poslaničke grupe te stranke Dragan Marković Palma, komentarišući u Skupštini Srbije trenutno stanje sa koronavirusom, pohvalio je rad lekara i medicinskih radnika, ali je istakao da bi lekari trebalo manje da pričaju o tom virusu na televiziji kako ne bi plašili građane. Kada je u pitanju COVID, želim da pohvalim i taj predlog zakona, jer zdravlje svakog čovjeka i zdravlje nacije nema cenu. Ja želim da na početku zamolim lekare. Dr. Kon, svaka mu čast. Kad god upalim neki kanal, Dr. Kon. Ej, ljudi, ja sam počeo da se plašim od njega i niko od tih stručnjaka nije imao tačnu prognozu. Pričali su nam, kada dođe leto, proći će COVID zbog visoke temperature, pa ajde drugi talas, pa treći. Izgleda da koronu više ne delimo na talase, ona je neprekidno prisutna u celom svetu, rekao je Marković i dodao. Neću bre više da slušam doktore, sinoć RTS. Onda sam motao kanale i nađem nešto na francuskom jeziku, a nemam pojma, znam 10 reči na francuskom. Eto, to sam gledao, otkrio je Palma.